Evropska prijestonica kulture jedan je od najznačajnijih projekata Evropske unije koji postoji od 1985. godine. Do sada je 68 gradova ponijelo tu prestižnu titulu, a od 2021. za nju se takmiče i gradovi i zemalja kandidata Evropske unije i potencijalnih kandidata za EU. Takmičimo se i mi. U goste nam je stigao Dušan Kaličanin, pokretač i koordinator projekta od nacionalnog značaja Budva Boka 2028, Evropska prijestonica kulture. Dušane, dobar dan i hvala puno što ste sa nama. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. I nadamo se da ćemo na ovaj način i vašom emisijom uključiti što više gledalaca i da saznaju nešto o ovoj prestonici kulture i o velikom crnogorskom projektu, ali i da se nekako uključe. Da, i to je ono što ih non stop pozivate. Kasnije ćemo otkriti i kako mogu i oni da postanu dio ove inicijative. Šta je trenutno najaktuelnije u našem timu kandidature? Trenutno smo u fazi pisanja te druge knjige, aplikacione knjige. Mi smo prošle godine intenzivno radeći, uključujući sve opštine Boke, i mnogo mladih ljudi, mnogo ljudi koji su duhom mladi, institucije, nevladinu scenu, uspeli da napišemo tu aplikacijonu knjigu i aplicirali smo uz podršku koju nam je dala i opština Budva, i opština Tivat, i opština Kotor, i opština Herceg Novi, Ministarstvo kulture i vlada Crne Gore. I 16. decembra smo saznali da smo ušli u finale. Mi se sada takmičimo sa Skopljem. Konkurencija je bila izuzetno jaka. Mnogo gradova iz zapadne Evrope takođe je moglo da učestvuje i da pobedi, ali nije. Uspeli smo nekako da uđemo u ovu fazu. A u ovoj fazi zapravo razrađujemo tu aplikacijonu knjigu. Šta je ona? Ona je zapravo vizija transformacije Budve i Boke kroz kulturu i kreativnost. To je mnoštvo projekata koje smo dobili putem naših poziva, putem web sajta, putem mailova. To su projektne ideje koje šalju građani, institucije, nevladine organizacije. Mi ih na neki način uobličimo u jednu knjigu koja u sebi ima segmente vezane za program, za budžet, za infrastrukturu, za evropsku dimenziju, za način kako razvijamo publiku i onda to komisija ocenjuje. Ko nas ocenjuje? To je jedan panel evropskih stručnjaka, njih ima 10. To su bivši direktori ili umetnički ili kreativni direktori ili programski direktori drugih predstavnica kulture. Znači, ljudi su stručnjaci. To nije politički, da kažem, definisano. Dobro. I kada pošaljemo tu knjigu i mi iz Skoplje, oni će izvršiti neku vrstu ocenjivanja. Međutim, 19. septembra mi odlazimo u Brisel i uživo to branimo. Naš tim će to braniti. I onda dan kasnije, 20. ćemo saznati na jednoj preskonferenciji baš u Briselu, u Evropskoj komisiji, ko je pobedio. Nadam se da će Budva i Boka pobediti i da će Crna Gora po prvi put u istoriji imati Evropsku predstavnicu kulture. Da, to bi bilo zaista sjajno. Bilo bi. Govorit ćemo naravno koliko je važno za našu državu. Ali moram vas zamoliti da nam objasnite i ovu odluku Direktorata za obrazovanje i kulturu Evropske komisije Češke Budejovice. Proglašene su Evropskom prijestonicom kulture za 2028. godinu, pa su mnogi pomislili da smo mi izgubili. Šta se zapravo dogodilo? Vidim da ste odlično obavešteni, pratite i evropske medije i naše medije. Zaista, prošle nedelje je odjeknula ta vest, Evropska komisija Direktora za kulturu i obrazovanje objavio da je što se tiče čeških gradova za 2028. godinu posle velike konkurencije pobedio grad Češke Budejovice ili Budweis, kako ga zovu u nemačkom govornom području ili u britanskom govornom području. Znači, Češke Budejovice su grad koji će 2028. godine predstavljati istočnu Evropu, zemlje iz Evropske unije, iz istočne Evrope. Oni su nama partner. Još pre godinu dana smo uspostavili s njima komunikaciju i razvili neke zajedničke projekte, tako da njihova pobjeda je zapravo za nas veoma dobra, jer već imamo spremnih nekih 20 projekata koje bismo sa njima razvijali. Te iste godine kada se mi takmičimo, postoji mogućnost da jedan francuski grad bude u finalu. Trenutno se takmiče Montpellier, Bourges, Rouen i Clermont-Ferrand. Sa sva četiri grada smo uspostavili saradnju i to je taj rad koji moramo konstantno da vodimo. Nije samo pitanje da radimo sa lokalnom scenom, da upoznajemo građane, da ubacujemo njihove projekte i projektne ideje u ovo što mi zovemo aplikaciona knjiga, nego smo morali mnogo da putujemo, da napravimo partnerstva. Dobili smo podršku čak 53 grada iz Evrope i sveta. Što više imate partnerstava i saradnji, to vas bolje boduju. Naravno, najviše se boduje saradnja sa gradovima koji će te godine biti predstavnice kulture. Tako da mi ćemo najverovatnije nešto pre Francuza saznati koji grad pobeđuje, da li mi iz Skoplje, a Francuzi imaju to finale negde u novembru mesecu. Ali mi za svaki slučaj imamo partnerstvo sa svima, pa nadamo se da će to, da kažem, doneti rezultate. Da, na koje prepreke nailazi kandidatura? Da li postoje neke prepreke? Svaka kandidatura u bilo gde u svetu ili u Evropi ima prepreke. Evropska prestonica kulture je jedan od najkomplikovanijih projekata koji postoje uopšte u Evropskoj uniji.
on je najveći projekat u kulturi, on je zahtevan administrativno, budžetski, kadrovski. Trudimo se da zapravo ovih nekoliko godina od kad smo to pokrenuli da podižemo kapacitet, ljudski kapacitet, da ljudi napreduju same Boke i same Crne Gore. Kada smo mi krenuli ovu kandidaturu, Nenad Vitomirović i ja, još grupa građana iz svih opštine Boke, mi nismo ni znali tačno kako će se ona odvijati. Postepeno smo na neki način kontaktirali pojedince, organizacije, umetnike, fakultete, akademije i posle neke dve godine, od 18. do 19. smo dobili neku vrstu kritične mase ljudi koji veruju da se mi možemo i kandidovati i pobediti. Zatim smo 20. na 21. uspeli da dobijemo podršku opštine Budva, tada je bio predsednik Marko Bato Carević. Potom smo dobili podršku iz svih opština Boke, što isto nije bilo jednostavno, znači i Kotor, i Herceg Novi, i Tivat. I već negde u aprilu mesecu Ministarstvo tada obrazovanja, kulture, medija i sporta je dalo podršku i u maju mesecu i vlada Crne Gore. Tako da ovo je, gde su prepreke? Da ljudi razumiju šta je zapravo Evropska predstavnica kulture. To je inicijativa građanska, to nije politička inicijativa. Ona ne može biti deo nikakvog političkog projekta, niti vezan za neku stranku, niti za neki politički entitet. To je građanska inicijativa koju guraju sami građani. Mi smo kao grupa građana to pokrenuli i naravno ne možemo to ostvariti bez podrške i političke zajednice i medijski medija. Veoma je značajno što ste nas pozvali zato što javnost treba zapravo da se uključi. Sama kandidatura neće biti kvalitetna ako građani ne budu bili sa njom upoznati i ako se ne budu uključili. Zato evo koristim ovu priliku da pozovemo sve vaše gledaoce da posete zvanični sajt koji smo uradili zajedno sa Evropskom unijom, koji je vrlo jednostavan, budvaboka2028.me, i na tom sajtu ćete pronaći sve informacije o ovom projektu, ali ćete pronaći i način kako da se uključite. Jer građani mogu biti volonteri, mogu biti učesnici, mogu biti saradnici, mogu biti deo tima, mogu dati bolje ideje nego što smo ih do sada sakupili. Tako da ovo je potpuno otvoren projekat, sve je tamo dostupno, možete pročitati tu aplikacijnu knjigu, videti ko su nam partneri, ko je pisao projekte, ko je učestvovao u timu, ceo tim je naveden, možete videti hronologiju svih događaja. Tako da ja se nadam da je i verujem da je Crna Gora došla do tog stepena da ima snage, ima jedinstva, ima političke volje, ima snage i u kadrovskom smislu da pobedi. I verujem da je tako. Da. Dobro. Koji su ciljevi projekta Evropska prijestolnica kulture? Osnovni cilj projekta je definisala sama Evropska unija. To je bio zapravo i taj neki idejni cilj koji je postavila Melina Mercuri, čuvena grčka glumica i rediteljka. Ona je početkom 80. godina videla da se sever i jug Evrope ne razvijaju ravnomerno. Imala je prijatelja koji je također bio ministar kulture, Jacques Lang, francuski ministar kulture, i njih dvoje su zapravo ubedili tadašnju Evropsku uniju i Evropsku komisiju da pokrenu projekat koji će zapravo spojiti kulture različitih država, naći šta su zajedničke linije i pokazati šta su specifičnosti. U to vreme su oni birali jedan grad, to je bio grad iz one stare Evropske unije, samo Zapadna Evropa, i taj grad je postajao centar kulturnih dešavanja i medijske pažnje. Birali su to prvo veliki glavni gradovi, a onda su, kako je vreme prolazili, shvatili da Evropska prestonica kulture daje veću sposobnost za transformaciju gradovima koji imaju izazove, probleme, koji možda nemaju tako razvijenu kulturnu scenu, nego centrima koji su recimo pod zaštitom UNESCO-a ili gradovima koji su centri kulture. I tako je zapravo krenulo i u ovom smeru, da gradovi kao što je Budva, koji ima veliki potencijal, ekonomsku moć, jedan od motora privrede i turističke privrede s Crne Gore, ali možda ne toliko prepoznat kao kulturni centar kao što je to Kotor, na primjer, ili Cetinje, u saradnji sa gradovima Boke može da se transformiše i da napreduje. Ciljevi su zapravo da mi povećamo uticaj kulture na društvene tokove, da kultura bude pokretač društvenog razvoja, ali ne samo kulture, nego i kreativne industrije. Mislimo i na IT, i na umetnost, i na sve ove usluge koje se mogu sad i kroz nove tehnologije plasirati i povezati kulturu i kreativnost. Takođe je cilj da kvalitet građana poraste, život građana poraste. Zato što nijedna prestonica kulture ne može biti uspešno realizovana ako tamo ne funkcioniše saobraćaj, ako ne postoje parkinzi, zajednički prostori za igru, za kulturna dešavanja, šetališta, ako obala nije uređena. Na tome se radi. Budva ima velike planove i vidjet ćete u samom projektu. To je zaista impozantno. Budžet projekta je 279 miliona 265 hiljada evra. Takav projekat Crna Gora nikada nije imala i zato je on izazvao veliku pažnju. I zato zapravo taj budžet i jeste neka vrsta izazova. Kako njime upravljati, kako sprečiti bilo kakve uplive koji bi bili politički uticaj, korupcija ili, ne znam, uplivi koji bi bili nekvalitetni programi,
To je sve nešto na čemu radimo i naravno moramo da odvojimo taj budžet na dva dela. Jedan deo je programski budžet, on je 42 miliona eura. To je baš za programe koji će se dešavati od 2024. do 2027. To su pripremni programi i u godini titule 2028. ono što će videti Evropa. Te godine svi evropski mediji, svi i politički, i društveni, i kulturni stvaraoci dolaze u Boku. I vi ćete videti, to će, ako pobedimo, nadam se da hoćemo, potpuno promeniti percepciju Crne Gore. Crna Gora će imati prestonicu kulture. Boka i Budva će moći da nose to ime trajno. To ostaje kao trajni, da kažem, naziv, a verujemo da će turistička sezona trajati cele godine, a ne samo dva ili tri meseca. To će direktno uticati i na prihode i na kvalitet života svih građana i radimo i sa građanima iz mesnih zajednica, razgovaramo sa svim gradovima, gostujemo na svim televizijama, pokušavamo samo da im objasnimo da oni sami zapravo treba da kreiraju prestonicu kulture. Ono što su njihovi izazovi, oni ih prepoznaju i kažu mi bismo ih ovako rešavali. Mi im pomognemo da nađu partnera u Evropi. Sad već imamo mrežu dosta evropskih gradova koji su imali takođe iskustva, teška probleme, izazove. Onda građani sarađuju, povežu se sa institucijama i zajednički imaju vrlo ozbiljne budžete kojima se to sprovodi. Prestonica kulture kada se pobedi, obično formira neko pravno lice. To pravno lice onda upravlja tim budžetom. Jaka je kontrola i sada i kasnije i Evropske unije, Evropske komisije, ali naravno i državnih organa Crne Gore. I jednostavno taj budžet se koristi za sufinansiranje projekata. Nijedan projekat ne može biti kompletno finansiran, nego sufinansiranje. I eto, kroz sve ovo što sam sad ispričao, cilj je zapravo da se pokaže da je Budva i Boka zapravo lokacija gde možete dostići vrhunski kvalitet života i u kulturnom, i u duhovnom i u prirodnom smislu i da to može biti mesto ne samo odmora, nego mesto gde će kreativci iz čitavog sveta dolaziti, gde naša deca više neće odlaziti da studiraju i da se nikada ne vrate, nego da studiraju pa da se vrate, pa da odavde vode biznise i da odavde rade i u kulturi i umetnosti, da budu ponosni kad im dođu prijatelji da kažu pogledajte, mi smo centar kulture Evrope, a Budva i Boka zaista to jesu. Šta vam pišu građani i da li pišu? Pišu. Imamo dosta i kritičkih stavova i ideja i projekata. Ne znam, recimo građani starog grada u Budvi su nam dali neke predloge kako rešiti i saobraćaj, kako upravljati kulturnim procesima. To su odlični predlozi. Imamo predloge iz Petrovca, iz Boke. To su nekada umetničke ideje, to su nekada društvene ideje, to su nekada ideje kako rešiti neki problem. Predlažu nam određene programe. Govore nam recimo mnogim ljudima iz Crne Gore koji su otišli u svet, koji su izuzetno uspešni i za koje mi ne znamo, koje zapravo pozivamo da budu neka vrsta ambasadora Evropske prestonice kulture, pa i njih uključujemo u program. Ono što takođe nas raduje, to je da je po prvi put, koliko mi vidimo, ta nezavisna scena, van institucionalna scena, koja nije politička, nego je društvena i umetnička, se pokrenula i ona hoće da učestvuje u programu i da ga kreira. Program ne kreira nikakav entitet virtuelni, nego sami građani i ko ima više snage, on će isprovesti više projekata. Tako to funkcioniše. A očigledno da budžet nije problem, jer to je zaista veliki budžet. Kad govorimo o programu 42 miliona eura, kad se podeli na 6 godina, koliko će to trajati, to je oko 7 miliona eura godišnje. To je zaista ozbiljan budžet sa kojim se mogu sprovesti brojni programi. Planira se i dosta toga u infrastrukturi. Budva nema nikakav kulturni centar ili multifunkcionalni kulturni centar. Nameravamo da napravimo nešto izuzetno, vidjet ćete u samom programu, nešto što će biti u moru, na lukobranu, nešto što izgleda kao sidnejska opera, što će raditi neki svetski arhitekte kroz međunarodni konkurs, a što će biti mesto gde će se kombinovati kultura i umetnost i nauka i istraživanje i ekologije na jednom mestu. Prostor koji će koristiti i ustanove kulture Budve, grad, teatar, galerije, muzeji i biblioteka, ali zašto ne i Kotor Art, zašto ne i Filmski festival iz Hercegovine, zašto da samo ljudi odlaze na premijere u Podgoricu? Zar nije logično da odete ponekad na baletsku, opersku ili pozorišnu premijeru u Budvu? U ostalom, Budva i Podgorica imaju izuzetnu konekciju i nekako se nama učinilo da je možda čudna jedna teorija, ali da je to zapravo jedan grad. Građani Podgorice odlaze da nešto završe ili da se odmore u Budvu, a građani Budve odlaze da urade nešto u Podgorici. Nekako to funkcioniš. Vrlo interesantno. Mislim da to stranci tako i doživljavaju. Upravo tako doživljavaju. Posebno neki koji žive u Njujorku ili u nekim... Njima je to blizu. Da, njima je to zaista za čas. Kao da je jedan grad. Iako mi svi kukamo. Ko će sad do mora? Gužve su i tako to. Dobro, moram vas pitati još nešto. Šta ukoliko se ne ostvari rezultat koji svi tako priželju, kojemu mnogi će reći bačene pare, ali sigurno to nije tako. Da, evo reći ću vam kako to izgleda. Mnoge prestonice kulture su sjajno napravile promociju, uradile veliku feštu, imale mnogo umetnika, ali posle toga nisu iskoristili to što su mogli da iskoriste. Jednostavno, grad se nije transformisao, građani se nisu toliko uključili u donošenje odluka, nisu bili aktivni da dalje stvaraju i kulturne i kreativne, da kažem, društvene promene. A neki gradovi koji čak nisu pobedili,
su povukli ogromne budžete od Europske unije i od drugih entiteta i zapravo se transformisali. Sama pobeda nije cilj, pobeda je sredstvo da njome menjate grad kroz kulturu i kreativnost. Ono što mogu da kažem da je Crna Gora u ovom trenutku uspela, napravila istorijski pomak da imamo partnerstvo sa preko 20 evropskih predstavnica kulture, a to govorim o razvijenim projektima, a sa svih 68 gradova mi imamo komunikaciju. Ono što se dogodilo u Budvi je zaista impozantno. Kancelarija za EU pridruživanje i projekte je ranije uspevala da napravi 1 do 2 projekta u kulturi, a ove godine će imati preko 20. Ovaj projekat nam je omogućio, pobedili i ne pobedili, da imamo pristup fondovima, ne samo onim koje Crna Gora koristi ili ne koristi. Videli ste šta se događalo u proteklom periodu, da neki fondovi možda nisu ni iskorišćeni, a možda bi trebali biti, nego mi kroz partnere, druge evropske predstavnice kulture, dolazimo i do fondova koji su isključivo namenjeni za članice Evropske unije. Mm-hmm. E to je ono što nam je dala ova kandidatura i ulazak u finale. Mi smo u ovom trenutku kao finalista član takozvanog ICOG familija. To je porodica evropskih predstavnica kulture. Možemo da idemo na sve njihove događaje, na otvaranja, da učimo, da tražimo partnerstva. I evo, nama dolazi dosta mailova na ovaj website budvaboka2028.me građana, ali nam dolazi mnogo stranaca. Ogroman broj ljudi se interesuje, predlaže nam projekte, predlaže partnerstva. A zašto oni to rade? Zato što znaju da kad je neko finalista, on je u centru dešavanja. A ako pobedi, onda sve što se bude radilo strahovito se brzo razvija. Ono što bih i završio, možda mi treba da upotrebimo ovaj ulazak u finale i nadamo se i titulu, da ubrzamo procese koji se dešavaju u Crnoj Gori. To su procesi gde se mi približavamo Evropi, Evropskoj uniji, nalazimo dobre stvari u njihovim evropskim vrednostima, možda ne moramo prihvatiti sve vrednosti, nego da. Neke, i to nas ubrzava da mi postavimo sami sebi ciljeve. Ako kažemo, potrebna nam je magistrala između Tivta i Budve, onda definišemo rok i moramo to sprovesti u tom roku. Ako nam je potrebna poluobilaznica koja se spušta od Cetinja, obilazi Budvu i odlazi na Tivat, ovaj projekat će nas ubrzati. Jednostavno, građani su se aktivirali. Mi osjećamo koliko je aktivizam porastao. Da. Evo, pozivamo i da se još više razvija. Dakle, budvaboka2028.me da pošalju predlog, projekat, pitanje, kritiku, pitanje, šta god žele, dobit će odgovor i postati, tako reći, i vaši partneri, volonteri, saradnici. Učesnici u stvaranju Evropske predstavnice kulture, jer mi smo tako isto građani koji ovo stvaraju. Mi nismo nikakav entitet, niti ovaj, da kažem sad, formirana kompanija ili neka državna institucija, ali pohvaljujemo to što državne institucije i koliko vidim svi akteri politički su ovo podržali. Ne postoji niko ko je rekao da to ne treba da se radi i da to ne bi bilo dobro za Crnu Goru. E, to je jako, jako dobro. Da, eto, zanimljivo je, moram to reći, da se srijećemo nakon, ne znam, 20 i nešto godina, nakon jednog velikog projekta zvanog 3K Check-in, prvog na Balkanu tog tipa, tada smo sarađivali i evo se sada vidimo. Hvala što ste pomenuli taj trenutak, zaista pamtim to kao jedan od najinovativnijih projekata tog vremena. Ja sam tada bio urednik 3. kanala Radio Televizije Srbije, a vi ste bili ovde od IN Televizije, novinar i voditelj, i sjajno smo sarađivali. Tada smo otkrili mnogo mladih ljudi koji su kasnije postali vrlo poznati u domenu muzike i umetnosti, a eto, to se baš dešavalo u Budvi. Vidite kakve je to stice okolnosti. I tada smo pokrili čitavu obalu od Ulcinja pa do Herceg Novog. Evo, i ova predstavnica kulture na neki način to povezuje i meni je drago da nastavljate ovu misiju promocije kvalitetnih projekata, kreativnih projekata i pronalaženje načina da Crna Gora bude deo sveta i deo Evrope, što zaista jeste. Da. Dušane, srećno. Srećno vama, srećno svima nama. Hvala. Družimo se naravno tokom ljeta. Hvala vam puno. Hvala još jednom.